sportu je sve jako rigorozno i kada dođe do onog trenutka, ne znam, karantine ili tako nekih stvari, kako tada psihički izdržavate ovaj, a kako fizički neke stvari? Pa mislim da je on češće u karantinu nego ja, to kod nas, da kažem, nema. Uglavnom ono, legneš ranije, paziš šta jedeš, da ne hodaš puno, nekim aktivnostima da se ne baviš pred samo takmičenje. Pa ne znam, meni ne pada toliko teško, to uglavnom bude dan ili dva. Nekada, samo ako su to duge neke situacije, da si dugo u karantinu, ne dolaziš kući i to, jedino to može predstavlja problem, ali tokom godina se navikneš i to postane normalno, to jest normalno ide u sport. Pomoći tada Skype i ostale ovaj. Da, da toga nema, bilo bi da, teško. Da, bilo bi baš teško. Hvala vam puno, ja snimam vas da uživate večeras. Hvala. Hvala. Hvala.